Treću godinu za redom predstavnici Job Info centra organizuju radionice za učenike osmih razreda osnovnih škola. Na ovaj način učenici dobijaju neophodne informacije za predstojeći upis u srednju školu. Planiram da upišem ekonomsku školu, finansijski administrator. Reci mi, zašto si se odlučila baš za taj smer? Pa ne znam, nekako mi se sviđa to. Ja bih volio da upišem tehničku i to vozač motornih vozila. Zašto bi se odlučio za taj smer? Pa volim da vozim motorne vozile, to. Kaži mi, koliko ti je ovakva prezentacija i ove informacije koje danas dobiješ ovde, koliko ti one znači? Mnogo za moju buduću karijeru. Tehnička škola, smer elektrotehničar. Zašto si odabrao baš taj smer? Pa najviše mi odgovara. A reci mi, da li se prethodno raspitao o predmetima, o samoj školi? Jesam, jesam. Koliko ti ova prezentacija danas znači da potvrdiš taj svoj izbor? Pa znači. Radionice imaju za cilj informisanje učenika o tome kako da pravilno izaberu buduće zanimanje. Informišemo ih o tome ko može sve da im pomogne, na koji način, o interesovanjima njihovim, o kvizu interesovanja koji postoji na našem sajtu i svakako im pomožemo da donesu pravu odluku i da upišu srednju školu koja je za njih. Mi se trudimo da ih podstaknemo na razmišljanje, dakle da krenu na vreme da razmišljaju o tome šta će nakon osnovne škole i da im jednostavno objasnimo šta je to gimnazija, šta je to neka srednja stručna škola, umetnička škola, šta mogu posle toga, koji su to smerovi i svakako u našoj brošuri Vodič za buduće srednjoškolce prikažemo koliko je trebalo poena za koju školu, koji su to smerovi, šta je sada aktuelno, šta se traži na tržištu rada itd. Učenici završnih razreda i njihovi roditelji moraju imati sve neophodne informacije o mogućnostima upisa. Ove informacije su veoma važne osmacima i njihovim roditeljima. Job Info centar nam na ovaj način izlazi u susret da zajedno pomognemo ovim mladim ljudima da izaberu najpreadekvatnu srednju školu, a potom i zanimanje. Veoma je važno da uklope svoje afinitete, da svoje mogućnosti i opet svoje želje, tako da ova radionica je jedna u nizu koja će se održati u osmom razredu ove godine, nadamo se i u sedmom, obzirom da profesionalnu orijentaciju i u školi radimo sa sedmim i sa osmim razredom. Radionice se organizuju u svim osnovnim školama Pirotskog okruga. Za učenike završnih razreda srednjih škola pripremljen je vodič za buduće brucoše.